Dragi zadrugari, vratili smo se nazad, stavi tako taj globus, vidiš, nikad nisi se susrela s globusom, evo sad imaš priliku. Ovo je bio taki, evo ja sam iskreno oduševljen s ovim uključenjem Takija Tadže i očekivao sam Majo iskreno da će nas nagrdit, očekivao sam kritike pogotovo na moj račun, a isto tako i na tvoj. Da nije baš i našim zbližavanjem i našim odnosom sretan, a kamoli time što si ti izmislila da si u drugom stanju. Mislim što, eto, nekako, eto, kasniti sat i po vremena pa si rekla da si u drugom stanju. Mislio sam da će tako i što se tiče tih nekih stvari onako baš biti ljuti po pitanju mene i po pitanju tebe, tako da nisam očekivao da će biti ovako blago naklon i ovako dobro raspoložen. Izgleda mu je pritisak pao, a nešto drugo se podiglo. Tako da što se tiče svega, vrlo sam zadovoljan s ovim uključenjem i sa svim riječima koje je Taki uputio i meni i tebi. Eto šta imaš ti da kažeš ovim putem, dobar dan. Dobar dan, drago mi je da si došla u radio, pridružila se meni i da ćeš podijeliti nešto pametno. I sa gledaocima. Naravno, i to. Naravno, kao i uvek. Pa iskreno ti kažem, moj otac je uvek bio gospodin čovjek. On voli svakog koga ja volim. Naravno, kada vidi da je to prava ljubav, kao što u ovom slučaju. Što se tiče moje trudnoće i drugog stanja, ne mogu da kažem da sam izmislila, zato što je situacija i dalje ista. Ovo je ništa od ciklusa, što ne znači da se neće dogoditi, ali za sada je sve onako kako treba da bude. Iščekivali smo do ranih jutarnjih zora. Da, međutim, ništa. Sati. Tako da vidjet ćemo kako je situacija i kako će se odvijeti. Prema tome, naravno, pozdravio bih svog tatu i rekao bih mu da uopšte nema potrebe da se nervira, da je to sve normalno i da ga puno volim. Što bi tako rekao nečuveno, trudna je lemurica. Da li se vidi kakva promjena već na stomaku? Pa ne, još je rano za to. Još je rano. Nekako mi se čini da se u donjem dijelu stomaka nekako malo nadula. Pa kao da ti je neko ono prepeličje jaje možda vidim, se moram nadzire. Da ti priznam da me jako dobro hraniš i da vodiš računa o tome da se ja ugujim i da se hranim zdravo. Naravno, pogotovo sada evo kada je situacija ovako kakva jeste. Tako da ipak je rano za tako neke stvari, ali svakako mi je drago što brineš o meni. Ipak si ti neko ko će postati tata, tako da to je tvoja obaveza negdje, jel? Eto, ja imam neki blagi osjećaj da su u Crikvenici, a pogotovo u Dramlju, gore na vrh Manestri digli onako crnu zastavu, ali dobro. Šta ti misliš, kakva bi ti majka bila danas, sutra, da li sa mnom ili ako Bog da s nekim drugim? Kako bi se ti snašla u toj ulozi i kako bi se ti ponela i... Pa, da li bi se tvoja ljubomora i posesivnost i to odražavalo i na djetetu, ako nešto skrivim, sad ću dijete da odnesem, sad ću ga da ne, ću ne, da ne, mislim da je dijete nešto što promeni čovjeka. Mislim da bih ja bila jako dobra majka iz razloga što sam neko ko je imao, naravno, očevu ljubav ceo život i vrlo dobro znam kako se dijete voli na pravi način i možda, eto, baš samim tim što sam ja imala nekoga ko mi je zaista pružio sve u životu, što kada se tiče emocija, što ovako, što onako. Vidi se, baš se vidi na tvom primjeru da je Taki onako najviše se bazirao na tome nekako da te kroz život usmjeri onako što se tiče, kako bi ti rekao, nekih i moralnih vrijednosti, školovanja i to. I to. Vidi, poenta priče što je moj Taki... Nije mogu izaći na kraj s tobom. On je jako dobar otac, jako dobar čovjek, ali je jako slab na mene. I jednostavno mislim da je možda mana i ta neka greška roditelja što deci u životu sve što tako popuste. I možda da je bio malo strožiji prema meni, možda ja ne bih imala neke greške u životu koje imam. Ali... Pošto sam ja njegova jedinica, ćerka, bezimica. Evo, vidjeli smo sad na pozivu da je on u biti negdje onako, koliko god on ima taj neki gard i onako zna repetirati obrve kad su neke teme u pitanju, da je on negdje onako potajno i oduševljen i da da on sad vidi pored Lea i negdje da se tu može i neka lemurčina mala usidrit. Tako da... Ili lemurica, što da ne. Tako da ti misliš da bi se ti snašla u toj ulozi dobro. Da li si ti spremna za to? Pa kada je prava ljubav u pitanju, apsolutno.
Da li misliš da je prava ljubav sada u pitanju? Da. E, odlično. Sigurna sam u to. E, super, baš oduševljen sam. Veran. Reci mi, eto, Janjuš je ušao, vidjeli smo za Novu godinu kada je bio Deda Mraz, da i ti i on ste onako imali neku komunikaciju, šalu, čak ti je donio i čokoladu, pričali ste nešto, zezali ste se po ovom ulasku, onako malo drugačije se postaje, možda i samim tim što je situacija drugačija nego što je bila za Novu godinu. Šta misliš, kakva je tvoja relacija sad što se tiče njega, da li si otvorena danas, sutra, ovdje smo još pola godine i za neko druženje i za neku komunikaciju, ukoliko i ne budeš u odnosu sa mnom ili ukoliko i jesi, znaš da ti ja ne branim, da bi ja i volio da vi malo sjednete, popričate, podružite se. Pa vidi, što se tiče Janjuša, naravno kogo je došao, dobrodošao, ja njemu ne želim ništa loše. Iz ljubavnih odnosa pamtim samo lepe stvari. Ali... Imaš i ti bubicu na sebi. Da, da, tu je. Dobro. Ali neke stvari, za neke stvari prosto nema prostora iz razloga što sam ja u odnosu sa tobom. Pogotovo sada kada sam u blagoslovenom stanju. Ne sam puno da se nerviram. Uopšte ne sam da doživljavam stres i neke loše komentare. Tako da, što se tiče Janjuša, ja mu naravno želim, vidim da se okej snašao. Da jednostavno ima neki svoj svet van mene, što bih voljela da tako i ostane. Prosto, eto, mi smo imali ljubav, ali to je nešto što je završeno, znači definitivno završena emocija što se mene lično tiče, a verujem da je tako i sa njegove strane. Ali dobro, znaš kako, prosto ne bih rekla ništa loše, jednostavno to je nešto što je bilo, što je ostalo iza nas, tako da ova relacija je meni sasvim okej, pogotovo što sam ja u odnosu sa tobom, tako da nemam nikakav problem ni ti da se družiš sa njim, ni ti ne bi sam ja više nekako... da naglašavaš baš da smo u odnosu, da, više da. U nekom ja druženju, sam... da staviš akcija na druženje. Da, i... da. Eto, mislim da sam jasno odgovorila na postavljeno pitanje, da si me odlično razumio. Znači, ne ostavljaš prostora čak ni za druženje i komunikaciju ukoliko i budeš se desilo da nisi u drugom stanju i da budeš deložirana iz gajbe i da naš odnos bude malo drugačiji. Pa kako si sreća, teško da će to da te snaći. Evo, iskreno da ti kažem, pošto toliko potenciraš na tome, ja baš mislim da će situacija biti obrnuta, ali dobro, Bože moj, vidjet ćemo kako vreme bude odmicalo. Ne mogu sad ništa da komentarišem. Ne što se tiče odnosa sa Janjušem, nego ovoga konkretno. A što se tiče odnosa, pa ne, mislim da eto, ta neka normalna relacija za drugarska je po meni sasvim okej i to je to. Reci mi koliko sati? Gdje je Janjuš bio kad se gledala? 25 do 2. Ili se ja toliko loše osjećam? 25 do 2. Mi idemo na sljedeću pjesmu. Ako produkcija bude voljna da nam pusti i još jednu i završavamo današnji radio sa uključenjem Takija i sa gostovanjem Maje Marinković. Nažalost nam je radio trajao kraće, a imali smo još mnoge goste i mnoge zanimljive teme, ali vidit ćemo da to nekako uklopimo za iduću sedmicu. Nadam se da u ovom kratkom periodu, odnosno u kratkom vremenskom minutaži koju smo imali za današnji radio ste uživali, zabavili se, čuli nešto novo, malo se i nasmijali, malo se možda i rastužili na konto nekih tema, tako da eto, malo kraće smo danas trajali, ali nadam se da ćemo idući već tjedan imati malo više prostora i da ćemo otvoriti kako i neke nove teme, tako i neke koje nismo uspjeli danas, a pripremio sam vam vrlo zanimljivi program za danas koji ovo je sve tek bio uvod za još neke zanimljive stvari, eto, koje nažalost ne stignemo zato što je danas dan nam je baš prepun događanja, slavi, klipova i svega što je ispred nas. Maju, možeš da se obratiš ukoliko... Da, pa vidi, moram da s obzirom da ovakva situacija između nas dvoje kakva jeste trenutno, ja imam potrebu da se obratim tvojoj porodici i da im se izvinim za reči koje sam rekla na Božić iz razloga što eto, imali smo jako ružnu svađu, naravno nikome to nije dobro donelo, niti ja mislim te reči koje sam izgovorila, ovim putem se javno izvinjavam, onako od srca. Eto, ti i ja smo negdje tu slični, u afektu kažemo jako ružne stvari koje ostave posljedice po ljude u spoljnom svetu, kao što si ti rekao možda moje, tako ja tvoje, tako da se ja ovim putem izvinjavam.
A što se tiče moje porodice, naravno pozdravila bih mamu, Takija, deku, mog malog Lea, Tiću, Makija, ne znam li se nekog preskočila, moju Mariju Bites. Znam da za mnoge stvari koje si izrekla po pitanju moje porodice, za mnoge laži koje si rekla, da li u afektu, da li da bi meni napakostila, rekla, izgovorila se mnogo gnjusne stvari i mnoge laži po pitanju mog oca, moje sestre, moje porodice. Ja znam da ti oni preko tih stvari neće nikad preći, nikad ti neće moći zaboraviti to. Meni je drago da si nisi dala za pravo više ni jednom nakon toga da ih uzmeš u usta i nadam se da će tako i ostati. Zato što znaš da u bilo kojem momentu bilo šta još da izgovoriš da bi to bio totalni kraj. Ali eto, ja sam dao priliku nekom našem druženju, nekoj našoj komunikaciji, tom nekom našem odnosu i pogazio sam sve neka načela i stavove i povrijedio vjerojatno svoje bližnje time. Ali eto, tako je kako je, neću da se sad nešto puno pravdam. Puno puta sam ih izdao u ovom projektu, ali dugo je do kraja pa ćemo vidjeti šta će se sve izdogađati, kako će se sve ovo što je ovdje završiti. Ja pozdravljam ovim putem puno moju porodicu, mog brata Bruna, moju porodicu u Novom Sadu i u Beogradu, mog brata Elvisa sa njegovom porodicom u Njemačkoj, moje drugove ovdje. Izrazio bi saučešće i sućut mom prijatelju Šebezu za veliki gubitak koji mu se desio u porodici. Brate, znaj da sam uz tebe, tek sam čuo kada je Janjuš ušao šta se desilo. Jako mi je žao da te to zadesilo. To je život, drži se, brate moj. I uz tebe sam. I ja izjavljam saučešće, iako nisam što se dogodilo. Pozdravim i tu cijelu ekipu u Beogradu, Đoleta, mog brata i svih. I pozdravi Koleta i sve dečke. Eto, i pozdravi Karić, ako se budeš čuo s njim, i Karić, sve prijatelje koje eto, poznamo i zajedničke i to. I ovim putem pozdravljam i Osmana koji nam se pridružio u Radio Amneziji srijedom, oduševio me i sa izborom pjesama i sa temama i znam da će to iz tjedna u tjedan ići sve bolje i bolje i da ćemo se družiti, onako dao je neke vedrine i duha u ovoj monotoniji koja nam se trenutno dešava. Tako da veliki pozdrav i za moju podršku, naravno koja znam da je bezuvjetno uvijek uz mene u kojim god trenucima se nalazim, nikada vam to neću zaboraviti. Drago mi je i da ste, eto i zadnji put kad sam bio u izolaciji, opet jako glasali kao i uvijek, tako da pozdrav ovim putem za svih, želim vam sreću, pratite nas, gledajte nas, kudite nas, hvalite nas, glasajte za svoje favorite, jer petak je, vidit ćemo u nedjelju šta se dešava i ko je ugrožen. Veliki pozdrav za sve gledaoce i slušaoce ispred radio emisije Delegati 91,3 MHz. Hvala vam i vidimo se idući tjedan, a mi idemo na još jednu ili dve numere koliko nam produkcija omogući.